Jel dobro? Da vas čujem! Ti si naopako vislal. Ja sam naopako. Sad ćemo sad. Sad ćemo da vrstimo. Unazad, a levi nismo da ne razli. Ne, levi naprijed, a desni unazad. Ni sad ćemo da vrstimo. U, što sam dobro. Ja sam dobro odradila. Vi, vas sam tamo. E, mnogo ste neujednačeni. To je problem. Nije problem.